O tema dana ovog jutra razgovaram sa Natašom Raketić, urednikom Novosti dana, centralne informativne emisije Radio Beograda. Dobro jutro, dobrodošle. Bolje vas našla, dobro jutro. Evo, počinjemo sa 8. marta. Srećan 8. mart, Nataša. Hvala takođe. Politika danas na naslovnoj strani piše prava žena u senci muške politike. Međunarodni dan žena Srbije dočekuje se jazom u zaradama između žena i muškaraca od 11%. Naravno, mušku korist, to je poznato. Statistika pokazuje da svakog dana žena radi u kući 3 sata više od muškarca. Žene su se izborile da mogu da idu u penziju i sa istim godinama kao i muškarci, ali se nisu izborile za pravo da poslodavac prilikom intervjua za posao ne sme da ih pita da li imaju nameru da se udaju i rađaju. Iako svaka treća klupa u Republičkom parlamentu pripada ženi, stiče se utisak da se dame u Skupštini nedovoljno zalažu za poboljšanje položaja žena izvan parlamenta. Ja bih rekla, sve ovo jeste tačno. Borile se, izborile. Ima neku pomaka u odnosu na ranije i na prosto mesto koje je žena imala u našem društvu, ne samo kada je reč o poslu, već o društvu uopšte. Mislim da je ključna reč bi trebalo bar na 8. marta da bude poštovanje, međusobno poštovanje, i da će to poštovanje proizvesti i bolji status žena u društvu. Naravno, velika, da kažem, odgovornost i na nama samima je da nekako, nije možda prava reč, se izborimo u tom muškom svetu, da kažem, ili među tim jačim polom za neko to svoje bolje mesto, ali da svojim radom i svojim zalaganjima doprinesemo da i naš status, konkretno kada je reč o ti si pomenula posao, bude bolji. Da žene budu bolje plaćene, da ih bude više zaposleno, jer i u tom delu statistika kaže da je, bez obzira što su žene brojnije kada je reč o populaciji muškarce i žene, da je manje žena zaposleno. Pretpostavlja se da je zapravo onaj nevidljivi deo gde su žene vrlo zaposlene, to je da su domaćice u kući, on se praktično ne računa, već se računa ono gde žene primaju platu i gde im, da kažemo, ide radni staž. Jeste, ali to je nekoj borbi. Čini mi se da su mnoge malo skrenule sa svoga puta, pa pomislila da je prava borba u suštini dokazivanje da su jače, bolje i u bilo kom smislu. Zato kažem, možda to nije ovako prava reč, ali svako bi trebalo da ima negde neku svoju percepciju žena. Za nekoga, i to je potpuno, da kažem, u redu. Neke žene zaista veruju da mogu sve same i da je u redu i da, ne znam, ja stalno to pominjem primer, kao da nose džak od 50 kila. Nekome to nije prosto, prvo ne može ni da podigne, a drugo i ne misli da je pozicija žene mnogo bitnija i veća i značajnija ako je u stanju da se i u tom nekom segmentu meri sa muškarcima. Dakle, svaka žena drugačije percipira negde šta jeste ono gde je žena ostvarena. Za nekoga je, recimo, sasvim u redu da žena bude ostvarena kao majka i da bude u kući, da podiže decu, dok je muž taj koji odlazi na posao, zarađuje, donosi i sl. Za neke žene to nije, ali imam utisak da bi se sve žene složile u jednom, da je ta neka ekonomska nezavisnost vrlo bitna za samopouzdanje žene i za to neko njeno osjećanje bitnosti i doprinosa društvu da radi, jer sve to super, vi radite u kući, vi ste mama, vi ste supruga, ali postoji taj jedan deo u svakome od nas koji ima potrebu da se ostvari i kroz svoj posao, kroz neki kreativni rad. Da li će to biti umetnost, da li će to biti rad u nekoj fabrici, da li će to biti rukovodeće pozicije, opet zaista je to sve vrlo, vrlo individualno i u tom smislu, evo, ti si pomenula sada i žene koje odu možda u neku drugu krajnost, ali one misle da su zaista spremne za to, da ponesu toliki teret. Čak i ako neki nisu. Pod uslovom, naravno, sve to da vas poslodavac ne pita. Da, poslednjih godina smo baš bili svedoci nekoliko tih primera. Da se udate, da rađate decu, ukoliko planirate, niste povoljni za ovaj posao. Iskreno, verujem da je potrebno zaista pomoći ženama koje imaju decu, podržati ih, da brinu o njima i da u tom smislu bi poslodavci trebalo da imaju onako možda malo više razumevanja. A šta kažete na ovu konstataciju da se čini da iako svaka
treća stolica u parlamentu pripada ženama, da nema uopšte ni bilo kakve borbe i zalaganja za ženska prava? Pa ne bih rekla baš da nema uopšte zalaganja. Možda poslanice ne čujemo toliko često u parlamentu. Verovatno postoji neki dogovor ko će se javljati kada za reč. Ali imaju i medijskog prostora dovoljno da ga iskoriste. Možda u tom smislu nisu dovoljno iskoristile da promovišu ženska prava, da se zalažu možda malo više za tu neku ravnopravnost, pravo na rad, pravo na jednaku zaradu, pravo na jednako prisustvo u određenim poslovima. I mnogo je lepo, evo vidimo sad imamo žene pilote, imamo žene policajice, imamo žene koje su u vojsci angažovane. To zaista ovako, kako bih rekla, pokazuje da postoje pomaci. Kraj Evropske unije, potpuni krah Saveza evropskih država se raspada, to je naslov u današnjem Informeru. Lideri najjačih evropskih sila Nemačke, Francuske, Španije i Italije založili su se za Evropu s više brzina. Time su najavili podelu Evropske unije na bogate i siromašne države, pa je ovde i spisak bogata Evropa sa 13 zemalja i naravno još 14 zemalja u koje spadaju siromašne zemlje, kako su ih oni svrstali u siromašnu Evropu. I već su neke zemlje krenule da se bore za to da uđu u grupu bogatih zemalja. Tako je, napredovale brže i snažnije, pri tome ostale države ne bi bile odstranjene. Ovi mini summit u Versaju je prošao prilično, moram da priznam, nezapaženo u medijima. Mi smo konkretno u Novostima dana i na Radio Beogradu inače posvetili pažnju to mini summit upravo zbog tih poruka koje su tamo rečene i naš dopisnica Nataša Jokić je pažljivo pratila ovaj mini summit. I zaista to je sada jedna nova ideja budućnosti Evropske unije koja je izložena na ovom summitu, da kažemo mini summitu, upravo o tome da je, poenta je zapravo da je Angela Merkel, nemačka kancelarka, rekla da je očigledno da se sve evropske zemlje, odnosno članice Evropske unije, ne razvijaju istim tempom i da su neke razvijenije, neke sporije, neke manje razvijene. I da zapravo te siromašnije zemlje mogu u nekom trenutku, ona pretpostavlja da je to sada čim se o tome govori, da zaustave napredovanje ovih bogatih zemalja. Ali analitičari kažu... I da moraju da prihvate jednostavno da se neke mnogo drže. Ali analitičari kažu da bi to mogao da bude zapravo prvi korak ka dezintegraciji Evropske unije. Svedoci smo da tu zaista postoje brojni problemi. Evo, čeka se i početak pregovora o izlasku Velike Britanije pred Evropskom unijom su sada nekoliko izbora koji su vrlo bitni za dalje funkcionisanje Evropske unije. Tako da za neke je ovo bilo malo iznenađenje zašto se u ovom trenutku sada govori baš o ovome, a opet za ove druge da je to jedan korak ka dodatnom dezintegrisanju Evropske unije. Federica Mogherini je bila na svojoj balkanskoj turi, pa jedna od izjava je Makedonci ne igrajte se vatrom. A novosti na naslovnoj strani pišu da su Hrvati uputili protest Srbiji, Zagrebu smeta i mrtav tepić. Međutim, bez obzira na protivljenje suseda, Beograd će se odužiti heroju iz Bjelovarske kasarne. Naime, to je odgovor. Da, pa evo, da kažem, ne smiruje se ta malo jača retorika u regionu. Prvo si pomenula Makedoniju. Makedonija je juče u ponoć istekao rok za raspisivanje lokalnih izbora. Nisu izabrali ni predsjednika parlamenta koji bi te izbore raspisao. Izbori su održani, ali još uvek nije poznato ko će dobiti pravo da formira vladu. I predsjednik Makedonije juče poslao pismo u kome kaže da ne može da prosto prihvati tu saradnju Zajeva sa albanskim strankama i očekuje od Evropske unije da se prosto izjasni o tome. Iako je Federica Mogherini pozvala Ivanova da da mandat Zajevu, očigledno je da se ta kriza tamo nastavlja, a koliko smo videli, jedan od predloga je da budu održani novi izbori, odnosno da se građani ponovo izjašnjavaju u maju, ali da će se tog puta izjašnjavati upravo onome što Albanci u Makedoniji traže, te ustavne promjene i da se albanski jezik tretira kao ravnopravan jezik. A kada je reč o najavi da će biti podignut spomenik majoru JNA Tepiću, mnogi su zaista očekivali odmah da će Hrvatska reagovati. Juče se oglasio i ministar inostranih poslova Ivica Dačić, koji je zapravo rekao da ne misli da Hrvatska ima, da je u redu da iznosi ovakve komentare protiv namere Srbije da podigne spomenik upravo zato što su u poslednje vreme oni pokazivali poštovanje prema
ustaškim pristalicama, odnosno prema Stepincu konkretno, on je pomenuo to. I zatim veliča se i nekadašnja NDH kroz razne grafite koji se pojavljaju gotovo svakodnevno širom Hrvatske. Tako da, opet s druge strane, ministar Vulin je rekao da će taj spomenik svakako biti podignut, će se Srbije odužiti majoru Tepiću, koji je, da podsjetimo, i posljednji narodni heroj iz SFRJ, iz Stare Jugoslavije. To je naravno više o tome u današnjim novostima. I evo samo za kraj, kažem, meni je jedna od najlepših vesti možda da e-uprava dobije novi sistem koji će nas obaveštavati kada nam koji dokument ističe. Da, imali smo zanimljivu situaciju pre neki dan na poslu, pošto sam ja koleginicu pitala sam je prosto oko vozačke. Rešava mnogim ljudima, jeste i prijateljima, da shvate posle 2-3 meseca da je određeni dokument. Nešto smo razgovarali oko tih dokumenta i ona je taj dan shvatila da je tog dana zapravo ističe vozačka dozvola. Onda već sutradan smo imali tu najavu za taj e-servis i ja kažem, ovo je super informacija za tebe, za tu moju koleginicu, da ne zaboravlja kada ističe dokumenta. Onda ona kaže, samo da znaš da nisam podigla ne znam koji sad stari dokument, kao trebalo bi da se uvede servis i da nas podsete kad treba da podignemo svoje dokumente. Tako da nikad nam ugoditi, trebalo bi zaista da više vodimo računa, da ne čekamo e-servisa, nego da budemo malo odgovorni. Hvala vama na pozivu.